Trenutno se nalazimo na zemaljskoj pripremi, odnosno tehničkoj učionici za vazduhoplov Mi-17, to je helikopter Mi-17 sa moje leve strane. Ova obuka je specifična zato što u proteklih pa deceniju dve, koliko tačno, nije održavano od strane kadeta, to je da kadeti dođu na obuku za ovaj helikopter. Mi smo, eto, posle 20 godina prva generacija. Ono šta je interesantno što se tiče ovog helikoptera, njegova veća uloga od dosadašnjega Zele na kojoj smo leteli. Meni je konkretno jako interesantna ova obuka zato što, da kažemo, da sam od uvek imao želju da se bavim tim nekim transportnim letovima, da budem u toj ulozi, tako da, eto, ovo je neka vrsta mog ispunjenja sna.